I pozdrav svima, ja sam Nevermind, gledajte još jednu epizodu Supercraft Brosa na mom kanalu. Da izaberemo neku klasu. Ovog puta ćemo uzeti, ne znam, na primjer, ajmo Endermana. On ima samo Eye of Ender i 20 Ender Pearlova. I želim da vam kažem samo što sam rekao u nekom od prethodnih klipova, da mi je snimljen mod review 2, samo što klip iz nekog razloga nije mogao da se uploaduje, ne znam zašto, ali nema veze, trebam da snimim drugi, pa će trebati malo više vremena, zato da ne budete nestrpljivi, samo bih zamolio, bolje ja se sklonim odavde. Da vidimo što imamo: jednog Endermana, jednog Dwellera, što nemam pojma šta je, jednog zombi pigmena koji je dosta jak. Evo ga, ubio sam ga ja. I neko će mene da ubije uskoro, vatra očigledno, ne veze. Ajde, sačekat ćemo da se oni poubijaju tamo pa ćemo mi krenuti. Da, morat ću da snimim tu epizodu iz početka, a nešto mi se desilo i s mapom, pa sam je pravio ponovo. Svejedno, ajmo da ubijemo onog lika tamo. Da ga gurnemo samo tako. To će ga naučiti. Ne! Kako sam ja umro? Ne veze, ajde, ostao mi još jedan život. Ajmo malo da pobegnemo od javnosti. Ajde, sakriću se ovdje malo. I ko je još ostao? Ja, jedan život, Blaze, jedan život i ova dvojica po 2 života. Ne znam šta je ovo Dweller uopšte, ajde isprobat ću ga u sljedećoj partiji, izgleda da je dobar. Ili je dobar samo lik koji igra s njim. Da vidimo šta rade oni. Nije me video Blaze, dobro je. Oni se tamo bore. Ajde probat ću da ubijemo ovoga s leđa nekako. Imam regeneraciju, to je dobro. Enderman je dobar, on može da udari nekoga i onda da ode negdje da bi se regenerisao sa Ender Pearlovima. Hoćeš li stati više? Sad je taj deo kad trebam da odem negdje. Ostali mi 2 srca i 1 srce. I neće valjda ubiti vatra i neće me ubiti vatra, ajde. Sakrićemo se ovdje neko vreme, ovo je bilo baš za dlaku. I ostaje samo još taj Dweller sa 2 života. I Blaze i Zombie Pigment sa 1. Biću sakriven ovdje dok se ne regenerišem. Ovo je jedna od onih hrabrijih igara. Poprilično hrabrijih. Pa potrajat će malo uploadovanje ovog klipa, mod review, ali vidjet ćete, bit će jedan dobar program. Samo ne znam ko je ovaj Dweller uopšte. I da, htio sam da vas obavestim da ako bi želi da snijem neku igricu, napišite mi u komentar. Snimat ću ono, pošto ok je da snijem samo Minecraft, ali bi moglo još nešto drugo. I šta sam teo? Pa, ali gledajte da ta igrica ne bude neka prevelika, zato što imam poprilično slab kompjuter. Mogli bi mi da... Gde ode ovaj sa 2 srca? Ostao sam samo sa Blazeom. Eno ga tamo. Ne, za malo. Dobro, to je bilo blizu. Bolje da se sklonim od Blaze-a. Sakriću se ovdje dok se ne regenerišem. Nadam se da neće krenuti po mene. Baš sam blizu pobedi. Mada i on je blizu. On je mnogo bliži. S obzirom da njemu ne fali nijedno srce, čini mi se. Pokuša da me pogodi. Ali mu neće uspjeti. Eno ga. I još jedan promašaj. Tako može da troši strele. Ne. I umro sam. Ovo je bila jedna zanimljiva partija. Ajde, odigrat ćemo još jednu. Da vidimo neku arenu. Ajde, uđemo. Skylands trojka. Čini mi se da sam igrao na Skylands. Ovog puta ćemo uzeti tog Dwellera ili kako već, da vidimo šta je on uopšte. On ima samo jednu kost sa sharpnessom i knockbackom. Dobro, sharpness 2 nije to loše. Izgleda je dobar, čim je lik za malo pobedio. Ne znam šta se desilo, imao je 2 srca i nestao je, možda se izlogovao ili neki problemi sa netom. Nema veze.
I teo sam da se obavestim da ću prvu survival offline ću igrati i prvu ću epizodu izbaciti skorije. Dođe vola. Šta je eksplodiralo ovo? To bio creeper. Oni likovi se tamo gore makljaju. To je Enderman, čini mi se. Ne! Jao, ne osjećaj kad ti dođe glupi Blaze iza leđa. Sad ćemo mi njemu da dođemo iza leđa. U stvari, bolje da se ne pomičem. U stvari, kako bi mogu da dođem tamo do njega, ne znam. A da ostanem neprimećen. Opet je eksplodiralo nešto. Čini se da ova moja kost eksplodira pa mi ne stane iz ruku. Ajde, išo ravde, ajde obojica. Obojica umrite. Ono mi je ostalo 2 srca. Ne gubi ovaj Blaze, kad malo bolje razmislim. Ko je ostao još? Ja, Blaze, ne! Kako me nervira ovaj Blaze, ostalo nam je obojica još jedno srce. I bolje ja da ga nađem prego što nađe mene. Ne! Jaj, ubio me. Ovo je što je bio Spider, ne Enderman. Jao, za malo da povedim ovu drugu. Nema veze, ajde mogli bi još jedno, što da ne. Krećemo, ovog puta ćemo da budemo... Ne znam ko da budem, klase su poprično slične, nema ni jedna da je nešto preterano drugačije. Ajde ovaj kaktus, što on ima samo drveni mač, sharpness 2, knockback 1, to je 4 attack damage, to je kao... kao zlatni mač otprilike. Jeste, bolje da se uzeo zombi pigmena, na primjer. On ima zlatni mač plus ima nešto začarano na njemu, nema veze, ovo ima bar armor. Protection, ima thrones, kako se već to čita, nema veze. Ali kad nas neko udari, on dobije isto damage, to je isto mnogo dobra stvar, dobiti na armoru. Za 20 sekundi počinjemo. Pitam se koju igri, samo nemojte još nekih 20 blazova, to ne bi bilo dobro. I 10 sekundi to go. 3, 2, 1, krećemo. I ja baš... kako sam gubio za sekundu. Ne. Pa jel ovaj možda leti ili šta, ne kapiram. Čini mi se da može. Bolje malo sakrijem dok ne dobijem neku regeneraciju, ali to dobro sam počeo, imam 1 kill za sad, onaj lik je ubijen 2 put. To je neki videra, tu ispred, jest videre. Ne, on ima jak damage na ovim strelama njegovim. Sakreću se ovdje, ajde dok on ne prođe. Svima je ostalo po 3 srca, samo njemu po jedno. To jest ne njemu, nego ovome. Ovo je baš jak damage. Ovo moram češće da uzimamo kako se onom Blaze, tamo je ostalo još jedno srce. Biću sakriven ovdje dok on ne dođe po mene. Gdje nestade? Ajde još jedan udarac, dobre. Kaktus ovaj je previše jak, mislim da treba malo da ga nerfuju. Bar da mu smanje na sharpness 1 ili tako nešto, ipak prejak damage. Šta me pogodilo i odakle? Neka strela. Dobro, ajde, imamo 2 srca. Čekaj, imam ja s 3 života, ovaj s 2 i ovaj s 2. Ne! Opet mi pogodilo nešto. Ne znam što je pogađa, nisam ni uspio da primetim. Ajmo da ubijemo ovu dvojicu na brzaka. Dok oni ne ubiju nas. Jedan manje. I gdje je onaj drugi? Čekaj, tebi je stalo još jedan život, ili tako? Jeste da je još onaj lik tamo. Kako se popet tamo gore? Ne. Sad sam mogao da ga ubijem. Nisam trebao da se pomeram od njega. Zapalio nas je. Jer sam ga bar ubio? Nisam. Ajde. Kad samo skače, ne mogu da verujem. Ne mogu da verujem kako sam izgubio. Da, ovo sam baš mogao da dobijem. Baš nisam imao sreće u ove 3 igre.
A nema veze, bar smo se dobro zabavili. Nadam se da ste se i vi dobro zabavili gledajući ovo i kao što rekao, preporučujte mi u komentar nešto drugo što bi htjeli da snimam. Ako hoćete nešto drugo sve Minecrafta, svejedno, ako vam se video klip, lajkujte, šerujte, subscribeujte i pozdrav.